Znači, umjesto onoga što treba Bešu da kaže vama i da vam se zahvali što ste došli ovde i što ste upriličili da njegova prva izložba propitne, pa pomalo mogu da vam kažem i poprezno s obzirom koliko je za 3-4 dana bio i na medijima i na televizijima, koliko će još da bude, kao neko ko ima prvu samostalnu izložbu. Ali ono što ste vi možda očekivali da vidite od njega, a što niste videli, to je sledeća stvar. Znači, on ima kvalitet kao umetnik u nečem što je vrlo problematično danas na likovnoj sceni, a to je zanat. Bešo Grgić ima taj zanat. Ali vi ste videli nešto drugo, a to je u stvari njegov iskorak ka, u umetničku scenu. A samim tim je malo radikalno zato što je Studentski kulturni centar ipak malo alternativno. Razlog možda je zbog nekog nešto kupi, ali ćemo mi ovu komercijalnu izložbu se prodaju tek na kraju. To je krizi kada to je potpuna istina, sigurno. Ali znači, verovatno će sledeća Bešova izložba za godinu dana, narednu godinu dana, jer mi pravimo taj ciklus edukacija mladih. Znači, ne samo ostavljamo umetnika na jednoj izložbi, već dve, tri izložbe, znači biti njegovi kolaži, e onda kad će doći ljudi na platno, ja onda se steknu za koju ti nije uvijek. Znaš zašto, ja neću da odgovaram za ono što ne može se prodati. Da, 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 da. Mogu mi kuće zaraditi nešto. Šta je prepoznao? Ja to znam kako ide se izvedjeli, da je. Odgovore na pitanje. Pa ne, on je prepoznao svoj zar. Kontemplirajući. Ja sam počeo da objasnim za nebrine da nema u kamenju. To nije bubrek, to nije bubrek. A možda slika su mjesto. A možda slika su mjesto. Dobar broj. Koji je format? 64 skuca, 64 skuca. Zao je lavi ili... Da, dobro, znaš, to je sve to.